dijalog između Beograda i Prištine. Kada postoji dijalog, mnogo je manje šanse za bilo kakve jednostrane poteze i za dalje maltretiranje Srba na Kosovu i Metohiji. I zato smo uvek bili spremni i zato smo uvek spremni za taj dijalog. I ja se iskreno i duboko nadam da će privremene institucije u Prištini biti konačno iskreno posvećene tom dijalogu i nalaženju određenog kompromisa koji će biti potreban ili koji je potreban za normalizaciju, dugoročnu normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine. I kažemo uvek, mir i stabilnost skoro po svaku cenu. Crvena linija je bezbednost vas, našeg naroda na Kosovu i Metohiji.